Ja, ovdje je pravi haos. Ali nema veze, snaći ću se. O, šta se to dešava? Kako snažan vetar! Da, tako je mnogo bolje. Sad je sve čisto. Sada moram da obavim jedan telefonski poziv. Dakle, ljudi, hajde, krenite da radite. Moram sve da uradim jako lepo i skupo. Wow, soba sa dijamantima. I ovi zlatni zidovi su super. O, da. Ekstra. Halo, dođite kod mene. Znate šta? Hoću zlatne balone. Sipajte ih na pod, hajde. O, da. Ove kuglice su prelepe. Svaka vam čast, momci. Da, baš mi se sviđa. Okej, moram malo da se odmorim. O, super. Wow, cool! Hoćemo i mi! O, to je tako zabavno! Ovdje možemo super provoditi vreme. Hvataj! Hej, ti! Eto i tebi! O, to tako podiže raspoloženje, cool! Grace ima super sobu! Šta to radite? Obezbeđenje! Dakle, sklanjajte se odavde! Znate šta? Strancima je ovdje ulaz zabranjen. Ma daj! O, koliko me posla čeka! Strašno! Pa dobro, hajde da počnemo. Za početak ću skloniti ovu odvratnu paučinu. Da. Sad ću izbaciti sve ove kutije. Cool! I ovdje malo. Ups, opet ta paučina. Šta? O ne, to je pauk! Šta se to čuje? Sophie, stani! Imaš pauka na glavi. Da! Ne brini, sad ću ga skinuti. Sad ću ga ubiti. Eto! Ups. Čini mi se da sam malo preterala. Ups. Hajde, ustani. Sad ću da skinem kutiju, ne brini. Da, tako je bolje. Šta je to bilo? O, pauk je nestao. Odlično. Da, to je tačno. O, wow. Čini se da imam ideju. Tačno. I sve te kutije će mi zatrebati. Sad ću od njih praviti zidove. Oblepit ću sve kartonom. Wow, ispalo je cool. A sad ću išarati sve. Ja odlično crtam. Da, cool. Gledajte. Ovo je prava kraljica. Tako je slatka. Divno. A ovdje će biti kamin. Kako je prijatno, kao da je pravi. Kako vam se sviđa, ljudi? To je super, zar ne? Ja sam pravi umetnik. Šta? Malo ću poraditi čekićem. Ona kvari moje zidove. Drži se. Odlično, svaka mi čast. Šta radiš? Hajde, daj to vamo. Sad ću te prebiti. A šta to imaš ovdje? Mislim da ću uzeti to za sebe. Odlično. Šta joj je? Sad će biti zanimljivo. Dakle, namotat ću ovo na ekser. I dobit ću ovako prelepo srce. Super je ispalo. Devojke, mi smo sjajne, zar ne? Da! Ne pričam s vama.
A sad ću naduvati dušek. Čini se da je gotovo. O, rupica. I još jedna. I još. A kako da zatvorim ovu? O, ne. Jess, kakva zanimljiva poza. Izgledaš tako smiješno. Jel ti udobno ovako? Daj mi, molim te, traku. Trako? Naravno. Eto, ovako je stvarno bolje. Da, baci 5. A sad će mi trebati ove makaze. Sad ću napraviti pravi kartonski dvorac. Biće nevjerovatno cool. Wow! To je divno, imam pravi dvorac u sobi, zamislite. Samo pogledajte kakav je nevjerovatan. Ovo je pravo umetničko delo. Stavit ću jastuke i mogu se odmoriti. Ups! Šta je to? Hajde! Ne mogu da dohvatim. Hajde! Jess! Samo polako. Ne brini, sad ću ti pomoći. Pažljivo. Da, sve ću uraditi. Sad čekaj. Još par sekundi. Da, sada imaš super krevet, Jess. O, da, tačno, stavit ćemo još pokrivač. Tako mekan. Da, i moje omiljene igračke. Kako ovdje udobno, baš mi se sviđa. Sad imam mjesto gdje mogu da se odmorim, super. O, još nešto. Okačit ću ovo ovdje. Divno. I hajde da stavimo stolić. Super! Trenutak, još ogledalo. Pogledaj kakva si lijepa. A sad ostavljam parfem i kozmetiku. Sve što treba za negu. Da, mi smo sjajne, hvala ti, Jess. A ovo je za tebe, izvoli. Hvala, drago mi da sam ti pomogla. Hej, vi mislite da je ovo lepo? Sad ću vam pokazati šta je lepo. Dakle, prvo ću srediti interijer. Da, ovo je savršena ljuljaška za moju sobu. Oduševljena sam, mnogo mi se sviđa. Wow! I ovi su došli. U redu, sešću. Izgleda da je neko malo promašio. Obezbeđenje. Hoću da sednem tamo, hajde brže. Super, hvala ti. Da. Ovo je pravi užitak. Stavljam ovo ovdje. Tako sam gladna. Tačno, napravit ću kajganu. Razbijam jaja. Zatim dodajem slaninu. Kakav miris. Gotovo, a vreme je da probam svoj doručak. Jedva čekam. Fuj, to je odvratno. Dobro. Gde da jedem? Šta je to kod Grace? Wow, okačit ću ovo na zid. Da, super. A sada treba pritisnuti dugme. I... Zdravo! Evo vaše poručbine, izvolite. Prijatno. Jedva čekam da probam. Ne, to nije ukusno. Ne sviđa mi se. Opa, a evo i hrane. Wow! Daj to vama! Izlazi napolje. Pa dobro. Idem da svratim kod Sofi. Hej, Jess, čao, dođi vamo. Eto, izvoli, ovo je za tebe.
O, hvala puno, tako sam gladna. O, to je prelepo. Sa tobom je tako super. Imaš tako cool sobu. Da? Jao, kako to može da se jede? Daj mi ruku. Devojke, hoćete da jedete? Pa, ne znam. Dobro, hajde, pridruži nam se. Zajedno je stvarno zanimljivije. Znate šta mu je rekla? Ozbiljno? Da, nemoj pričati. Počeću da ukrašavam svoju kuću. Prvo je treba ofarbati. Imam celu kantu farbe. O, da, sipat ću sve. Tako je. Mnogo lepa boja. Obožavam je. Wow, predivno. Kuća je postala tako lepa. Što? Farba nema više? Onda mi ova kanta ne treba? Što? Ne, sam sam u farbi, kako odvratno. Užas! Britney, zašto? Čuvaru, dođi ovamo. Napravi mi takvu kuću, jel ti jasno? Odmah. Imate predobar ukus, gospođice Chloe. Uradit ću sve što poželite. Prvo ću srediti krov. Penjem se, a sada moram da naručim farbu. Ne, to ni to. Da, ketčap, to mi treba. Naručit ću što više i čekam dostavu. O, evo ga mog ketčapa, leti. Ogromna porcija, to je ono što mi treba. Sad ću preliti kuću ketčapom. On mora biti savršene boje. Da, odlično. Sad čekajte malo. I da, sve gotovo. Gospođice Chloe, kako vam se sviđa? Nije loše, ali ne vidim zlatne detalje. Ali gde da ih uzmem? Eto, uzmi. Tu ima previše zlata. O, nevjerovatno. Dobro. Prvo treba istopiti zlato. Koristit ću vatru. Super. Zlato je postalo tečno. Sada mogu da ofarbam detalje kuće. Idemo. Pogledajte. Zlato tako lepo sija. O, da. Odlično mi ide. Pobegao sam. A ne, evo ga. Ovaj lopov je ukrao moje stvari. Kuda je pobegao? Tamo. Hvala. Den izlazi. Čistač je pobegao. Hvala, Britney, ti si me spasila. Biću ti dužan. Dobro, idem ja. O, kako je sladak. Dakle, počet ću da gradim kuću. Prvo treba spojiti sve zajedno. O ne, sve pada. Dobro, znam šta da radim. Treba mi konopac. Sad ću sve da povežem. I još malo uspeću. Problem. Zapetljao sam se, padam. O ne, jadan Deni. A meni je smešno, baš je smotan. O, šta je to kod tebe? Kako veliki dijamant. Sam, dođi ovamo. Treba mi takav dijamant. Na kući, jel ti jasno? Dijamant? Da, dobro. Sad ću sve da uradim. Eto, našao sam dijamant, čak i veći. Pričvrstit ću ga na kuću. I treba još par komada. I ovdje. Da, sada kuća izgleda kao kod kraljevske porodice. Ovdje ima mnogo dijamanata, kruna i lepa sjajna vrata. Sve super. Sad je kuća savršena, čak i prozori. Svaki detalj je urađen u ekstra bogatom stilu. Gospođice Chloe, molim vas da priđete kući. Kako vam se dopada? Sve odlično. Ovo je tako cool. Nema veze. Sad ću i ja dobro ukrasiti svoju kuću. Imam mekanu bombu. Sad ću da je aktiviram na krovu. Eto, sad imam lep krov. Baš super. Da, jako. Mislim, jako prosto. To sam hteo da kažem. Meni se veoma sviđa. Lepo je. I sad ću još staviti ovdje mašnicu. Tu će biti trava. A ovdje ću zalepiti mnogo mašnica. Da, divno. Moja kuća izgleda tako slatko, jel da? Mnogo mi se dopada.
Britney, tvoja kuća je super. I mašnica je super. Što je to? Dakle, s ove stvari. Ne sviđa mi se ni moderno dalje. Ni to. Sam, ništa mi ne odgovara. Potrebna mi je nova odeća, Sam. A meni se sviđa. Ovo će mi sve trebati za kuću. Došla mi ideja. Sad ću da isečem kvadratiće od odeće. Tako je. A zatim ću sve spojiti heftalicom. Ovako. Da. Gotovo. A ovo šareno čebe ću staviti na moj okvir u obliku šatora. Eto, sve izgleda cool. Wow, ljudi, vaše kućice su tako dobre. Uradili ste sve što je bilo u vašim mogućnostima. Ovo je cool. Dakle, sada hajde da idemo dalje. Biće još zanimljivije. Trenutak, gospođice Chloe. Da, sve čisto, možemo da idemo dalje. Moja kuća je tako lijepa. Ovo je moja prva kuća. Ali treba nešto uraditi unutra. Želim da stavim čebe od ostataka tkanine. Tako je. I još ću staviti jastuke. Sašio sam ih sam od stare odeće koju sam našao na smeću. Eto. Wow, kako mi je zgodno. Nedostaje samo rasvete. Zašto ne svetli? Tako je bolje. Okačit ću je ovdje. Ali to još nije sve. Želim još da ukrasim zidove slikama. Ali prvo ih treba nacrtati. Da, ja sam pravi umetnik. Aha, prva slika je spremna. Mogu je okačiti ovdje. Wow, baš je cool. Pogledajte, imam pravu galeriju ovdje. Baš mi se sviđa. Da, želim ovdje da živim uvek. A kroz prozor mogu da posmatram Britney. Tako je lijepa. Danny, jel me to posmatraš? Učinilo mi se dobro. A kako da ukrasim ja svoju sobu? Znam. Prvo treba staviti mekana srca. Okačit ću ih po celoj sobi. Tako je. Izgleda baš slatko. A ovdje će biti mekani ugao. On će biti roze. Da. I ovdje isto. Wow, kakva lepota. Za malo da zaboravim, treba okačiti moj portret. Ja sam tako lepa. Neka visi tu. I naravno mi treba sto. Na njemu će biti ogledalo i rasporedit ću svu svoju šminku. A usput moram se malo doterati. O da, tako sam lepa. I soba mi je divna. Mnogo sam zadovoljna. Jel se i vama sviđa? Hvala puno. Sam, nisi još dobro tamo farbao. On nema pojma. Da, skoro sam završio. Eto, gotovo. O ne! Farba? Na mom licu? Sam! Izvinite, gospođice Chloe. Nisam znao, nisam hteo, oprostite mi. Sad ću sve popraviti. Daj ovamo, ništa ne znaš da uradiš. Skloni se! Dobro, nastavit ću da sređujem sobu. Ovdje treba skinuti selotejp. Tako je, pažljivo. Pojavljuje se lep zlatni uzorak. O da, izgleda jako skupo. I baš u vašem stilu, gospođice Chloe. Definitivno će vam se dopasti. Šta je to? Odlično. Ali ovdje nedostaje novca. Sad ću napraviti tepih od para. Odlično. Tako je bolje. U ćošku hoću da bude zlatna statua. A na zidovima neka vise usne od rubina. I definitivno mi treba 100 obliku dijamanta. A na njega stavi sveće. Naravno, gospođice Chloe. Imate divnu kuću. Znam.
Napišite u komentarima čija vam se kućica najviše sviđa. Idem. Čudno, a ko je kucao? O, ovdje je neki znak. Pa dobro, idem da vidim šta je tamo. Ovo je kućica Denija. Kako slatka razglednica. To smo Deni i ja. Preslatko. Jedva čekam da ga vidim. Ćao, Britney, ja sam već ovdje. I ovo cveće za tebe. Ti si najlepše na svijetu. Hoćeš li...